E sad, moram da i ovo kažem. Naši sugrađani znaju, ja razgovaram sa vama često. Vi imate takav slučaj u porodici, vaš sin je stariji od Mihajla i on ne može da hoda. Ima dece. Država je dala, sad odobrila za retke bolesti, te ne znam, prva tranša 25.000, pa onda još nešto i tako dalje. Šta to može da pomogne? Pa jest, da vam kažem, to može da pomogne u meri što smanjuje opterećenje za porodicu, jer svakako svaka porodica koja ima bilo kog člana obolela od retkih bolesti, a ovde govorimo o Duchenneovoj mišićnoj distrofiji, pored, da kažem, jedino na listi fonda se nalazi pronizon. I to možemo da dobijemo na recept. Ali ako porodica za svog sina koristi deflazakor, to nije na listi i znači on mora da se plaća. Plus, dodatno svi suplementi koji se koriste, praktično porodica sama, da kažem, nabavlja, tako da ta jednokratna pomoć, onda zatim ovaj voucher za korišćenje u apotekama, da kažem, znači zato što smanjuje opterećenje za porodicu koja ona mora sama da obezbedi ta finansijska sredstva za obezbeđenje, da kažem, tog neke minimalne nege za obolele. Za kraj, Tako da da. u toj meri to jeste, naravno, to ne pokriva sve troškove, to je daleko od toga da može da zadovolji, ali opet, da kažem, potez u pravom smeru, znači ono što je važno da je prepoznato da porodice sa obolelim od retkih bolesti se suočavaju sa ogromnim troškovima i da one same ne mogu te troškove da kažem pokriju i zato se nažalost prinuđeni su da se obraćaju, da kažem, da se Da. prikuplja humanitarna pomoć, ne samo znači za te lekove, terapije, nego i za neke svakodnevne troškove koje porodica ima da bi pružila svom članu neophodnu negu.